Dobro jutro i vama. Danas, bar za sada, bar prvi deo dana, se nećemo voziti nigde specijalno. Sada idemo, čekamo još 20 minuta i idemo kod majstora. Pre 1, 2, 3 dana sam osetio, kada sam kretao iz Beograda ovde, da mi se ozbiljno osjeća benzin. Kad priđi motoru, da li je hladan, da li vruć, nebitno. Baš se osjeća jak miris benzina. I juče me baš zabrinuo, juče mi je bilo najjači miris onako. I čini mi se da sam ispod motora na Srebrnom jezeru vidio 2-3 kapi benzina. Nemam pojma da li su od mene, mada on brzo isparava, verovatno su od mene. Sad je ovde na betonu, takođe sam ga ostavio sinoć da bi proverio. Međutim, nema ništa ispod motora. Vrlo moguće da neko crevo ili nešto, nemam pojma. I sljušti mi je juče gorivo. Recimo negde od pola rezervoara skoro do kraja. To je baš mnogo, obzirom da je njemu baš veliki rezervoar. I na pumpi sretnem nekom klinca koji vozi neki motor i on mi, pitam ga za neki broj nekog majstora nešto i on mi kaže za jednog majstora ovde u susednom selu. Čujem se sa dečkom, kaže mi da dođem sada. Čuli smo se sinoć, čuli smo se i danas, pa ću za 10-15 minuta da odem do njega. Popravlja dečko motore, jedan jedini u kraju, pa vidjet ćemo. Nemam pojma da li ću da snimam, ne znam da li je raspoložen za snimanje u radionici kod njega, ali svakako ću vam reći šta se izdešavalo do kraja. Neću nigde da idem sem do njega, to mi je bukvalno 3 minuta i to me onako stoji mi u želucu, što kažu. Da vidim zašto se to dešava. Uradili smo sve male servise, ceo mali servis motora, sve ostalo proverili, sve, bilo je u redu. Dobro, do duše ne verujem da je to iko gledao kao nije bilo potrebno, međutim sad je potrebno. Osjeća se baš onako jak miris benzina i da vidimo, verovatno je pod nekim pritiskom u vožnji pušta ili možda nekad stanem, ali možda u vožnji, nemam pojma. Sad ćemo da vidimo šta će on da kaže kad odemo kod njega na pregled i to je to. Javljam se dalje s informacijama. Od toga zavisi da li ćemo negdje danas da idemo ili ne. Čujemo se malo kasnije. Ok, ćao drugari, nemam pojma da li se uopšte vidimo. Ceo dan sam bio kod majstora, evo dobro je veče palo, samo što se nije smrklo. Ja sam ovde pored Dunava, nemam pojma da li me uopšte čujete dobro. Nije bio moment da snimam kod majstora, pošto sam čovjeka prekinuo u pola nekih drugih poslova. Rasturao je neka 2 motora i pošto sam hteli su da se, mislim, vrlo zahvalan da se pokažu kao dobri domaćini, uzeo odmah moj motor da radi. U pitanju je bio onaj dihtung ispod rezervoara koji se vadi sa pumpom, koji je otvor u stvari za pumpu, pa taj dihtung bio otišao, pa je tu onako suzilo gorivo. Stavio onu crnu kvalitetnu masu i sad bi trebalo to sve ok. Samo je dugo smo čekali kod njega da se ta masa stegne. I sad evo vidit ćemo u sledeće 2-3 dana da li je sve to ok. Ja malo osjećam još uvek gorivo, osjećam ga zato što smo, dok smo vadili i vraćali benzin iz rezervoara, malo prosuli pored, pa možda je to. Ne bih volao da bude nešto drugo. Ali eto, toliko za danas, takav nam je bio dan.
neplanirano takav, neke druge stvari su bile u pitanju, ali u planu, ali je i kiša padala malo pre, tako da manje više ništa nismo mnogo propustili. Bitno je da smo taj problem za sad rešili, da sam ja sad tu malo mirniji, pa ćemo u sledeća 2 dana da vidimo kako se sve ponaša i ovo, a mi se najverovatnije čujemo sutra. Eto, veliki pozdrav. Ček donesemo, stani. Čekaj.